Na kopu je bilo negde oko 2 miliona i 700 kubika vode. To su radnici Georada ispumpali, ostalo je još dosta mulja. Pored toga ispumpava se i voda koja se sliva sa etaža i jalovine. Ukupno je ispumpano negde oko 4 miliona i 400 kubnih metara. Pored toga ispumpava se voda i iz bunara drenažnih, tu je ispumpano negde oko 26 miliona kubnih metara. Tu trenutno se ispumpava negde oko preko kubnog metra, znači 1200 litara u jednoj sekundi, znači ogromne količine vode. Pored toga održavaju se sistemi, cevovodi, elektrooprema, i to je sve bilo u nepovoljnim uslovima rada. Uspeli smo ove godine da izbušimo negde oko 4 km i 200 bunara i 7700 metara istražnih bušotina. Sve to nam je omogućilo da ovu godinu po svemu završimo pozitivno. Ono što je opterećujuće, to je gubitak koji je bio na kraju prošle godine i iznosio nešto preko 175 miliona. U maju je bilo još 42 miliona gubitaka. Od maja do sada uspeli smo da napravimo nekih 12 miliona viška, računajući od početka godine. Znači, 54 miliona viška prihoda na rashodima od juna do sada. U decembru očekujemo prihode od još oko 75 miliona, što nam daje garanciju da godinu završimo po svemu sudeći pozitivno. To smo pre svega uspeli zahvaljujući ogromnom trudu radnika Georada i na čemu sam im zahvalan neizmerno. Iskoristio bih još ovu priliku da vama i poslovnim partnerima čestitam novu godinu i da poželim puno zdravlja i uspeha u radu.